pošli baba i deda u susedno selo da kupe tele. Usput, deda stane u polje da se olakša uz malu nuždu. Naleti pčela i ubode ga u nezgodno mesto. I to mesto, naravno, otekne. Kuka deda, a baba osetila šansu i preporuči seks terapiju. Posle izvesnog vremena i seks terapije, deda se umori pa kaže: "Ajde, baba, da idemo sad, treba da kupimo tele." "Hiju, kako tele? Ajde da kupimo pčele." Zaustavlja saobraćajac nekog vozača. "Gospodine, pa vi ste napravili saobraćajni prekršaj, umalo da napravite i saobraćajnu nezgodu." "Jel?" "Gospodine, moram da primetim, razlog za vašu saobraćajnu nezgodu je alkohol." "Opa, brazeru, onda je dobro. Ja mislim da sam ja kriv." Najutila se žena na svoga muža, pa mu kaže: "Dobro, kad si ti ne znaš da ceniš moj rad, onda ima sve da platiš. Znači, pranje veša 20 eura, kuvanje 50, peglenje 30, čišćenje 25. I tako redom nabrajala ona za svaki posao koliko će muž morati da joj plati. Legli oni uveče da spavaju kad će on: "Ljubavi, hoćemo malo hopa cupa." "Može, ali to će da te košta 100 evra." "Ali, ljubavi, pa ja imam samo 50. Naljutio se on i okrenuo joj leđa. U jedno doba noći čuje se kako neko tumara po sobi. Upali svetlo kad ono žena pretura po torbici. "Ženska glavu, pa šta radiš ovo doba noći, si normalna?" "Ma, tražim 50 eura da ti pozajmim." Zaustavlja saobraćajac nekog vozača. "Gospodine, pa vi ste napravili saobraćajni prekršaj, umalo da napravite i saobraćajnu nezgodu." "Jel?" "Gospodine, moram da primetim, razlog za vašu saobraćajnu nezgodu je alkohol." "Opa, brazeru, onda je dobro. Ja mislim da sam ja kriv." "Imam vrlo važnu poruku za sve vas koji želite da ostavite alkohol. Ako hoćete da ostavite alkohol, ostavite ga kod mene." I tako vam to ide. Muškarac stupa u brak da bi pobegao od drugih žena. Zatim, juri druge žene da bi pobegao od svoje. "Mama, a da li Bog upotrebljava naše kupatilo?" "Pa ne, sine, zašto pitaš?" "Pa tata svakog jutra lupa na vrata kupatila i viče: O Bože, zar si još unutra?" "Dragi, a zamisli kad bi lopovi kidnapovali mene i tvoju majku, za koga bi te više brinuo, za majčicu ili za svoju ženicu?" "Za lopove, draga, za lopove." Upadne Zoro u grad. Počne sve redom da ruši, da pali. Dođe do cigine kuće kad izleti ciga i počne da kuka. "Jao, kume, nemo, molim te da me ubiješ, jedva živim, imam decu, jedva izdržavam, kume, nemo, poštedi nas, molim te." I sažali se Zoro, odluči da ga poštedi, ali mu mačem nacrta Z na majici, a ciga će na to: "Ti si moj umiljeni junak, tu ti nisam rekao, hvala ti, iz Batmana živ bio." Da li znate koja je najveća kletva kod Crnogoraca? "A vidi, čoče, da Bog da te već jutra zvali sa biroa za zapošljavanje." Prebrojali su. Amerika, Nemačka, Francuska i Švajcarska imaju ukupno 223 miliona žena. A nijedna mi od njih nije tetka. "Simče, da ti ispričam, brate, kako sam ja jednom kad sam bio deca, dva puta kažnjem, brate, u istom danu." "Ajde, drakče, ali pazi kad ne mogu da verujem." "Jeste te, bra, jeste. Prvo sam dobio kečigo, brate, iz matiške. Odra me čale od batina. A onda, da malo izvadim situaciju, kažem da sam dobio petaka iz muzičkog, sine. I onda me čale opet umlatio ko vola u kupusu." "Drakče, brate, pa kako to?" "Bije čale i viče: Ima keca iz matiša, a njemu je dupevanje." Umoran otac dolazi sa posla kad na vratima dočekuje ga sinčić. Tata, pogodi ko nam je bio danas, pogodi ko nam je bio danas." "Zdravo, sine. Ne znam ko je bio danas." Bio nam ekolog. "Ma kakav crni ekolog?" "Pravi ekolog, čale. Dva puta je na vratima pitao je li vazduh čist."
I jao, što se meni sad gleda neki film sa Monikom Belucci? Pa dobro, što ne gledaš? Pa gledao bih ja film sa Monikom Belucci, ali nećemo nikada dođi. U paralelnom univerzumu, frižider mi svakih pola sata dolazi do sobe. Otvara vrata, pali svetlo i bulji u mene 5 minuta. Kriza u državi. Nema posla, nema para, svi se snalaze. Ginekolog polaže prekvalifikaciju za automehaničara. Na testu od mogućih 90 bodova on dobija 110. Vraća se u učionicu i kulturno moli za obrazloženje. A u komisiji kažu 30 poena za perfektno rasklopljen motor, 30 poena za otklanjanje kvara, 30 poena za perfektno sklopljen motor, a bonus od 20 poena iz razloga zato što je ginekolog sve to odradio kroz auspuh. Ajde, Perice, odlaze nam gosti. Kako se ono kaže kad odlaze gosti? Jeli, čale, jel to ono kad ti kažeš kad odlaze gosti? Da, da, onako kako ja kažem kad odlaze gosti. I kako kažemo kad odlaze gosti? Hvala Bogu! Ajte, fina gospođo, recite meni svom doktoru u čemu je problem. Juče mi je bio vaš suprug i kaže... Nema seksualnih odnosa, pa zašto, pobogu? Pa znate, doktore, ja ujutru krenem na posao i vozi me komšija. I onda me pita, hoćeš da mi platiš za gorivo ili šta? I ja onda moram ono, ili šta? Zakasnim na posao i meni gazda kaže, hoćeš da ti dam otkaz ili šta? I ja onda moram ono, ili šta? Vraćam se s posla i opet me vozi komšija i opet pita, hoćeš da mi platiš gorivo ili šta? I ja onda opet moram ono, ili šta? I kad dođem kući, ja stvarno ne mogu više. Hoćemo li sad to da kažemo vašem mužu, ili šta? Stoji jedan klinac ispred zgrade i pokušava da pozvoni na interfon. Nailazi policajac pa ga pita. Jeli, dečko, da li mogu nekako da ti pomognem? Pa čiko, pritisni 3, pritisni 3! Dobro, evo, i šta sad? Pa ništa, čiko, sad bežimo! Jao, komšije, što su vam dobre jabuke danas na pijaci. Slušaj, Snake, nema da me zadržavaš, oš da kupiš ili neš? Imaš po 40, imaš po 30. Dobro, dobro, koje su vam od 40? E ove koje ti zavereš, te su po 40, a one koje neš, e te su po 30. Muškarac i žena dolaze na recepciju jednog motela i traže sobu za prenoćište. Dokle vi biste sobu? Da, ako imate šta slobodno, može jednokrevetna. Ma, ima soba, nego jeste li vas dvoje venčani? Jesmo, jesmo, gospodine, oboje. Mujo, jesi li ti letač? Misliš Bona pilot? Nisam, što pitaš? Ma baš sam htjela večera spavat s pilotom. A to, pa letio sam ja, letio iz škole, letio s posla, letio sa skele. Kelner, Kelner! Odmah ide, evo ga, izvolite. Pa šta je ovo, moliću fino? Muva mi pliva u supi. A pa ništa se ne brinite, evo ga ide pauk i salate, sad će onda je pojede. Otišao jedan novinar u selo da napravi reportažu. I tako ide on selom i sretne jednog seljaka. Dobar dan. Da li biste bili ljubazni da nam ispričate jednu kratku priču, recimo, vaš najsrećniji dan u životu? Pa može. Kod nas u selo je običaj da kad god se neko izgubi, celo selo ga traži. A kada ga nađemo, svi ga onda malo seksamo. I tako se jednom izgubila najlepša žena u selu. Stop. Ne mogu to da objavim, molim vas. Ajde ovako, da mi ispričate svoj drugi najbolji dan u životu. Pa može. Jednom se tako izgubila jedna baba i svi krenemo da je tražimo i nađemo je. Ama čoveče, ne možemo to da objavljujemo. Ajte ispričajte najtužniji dan u životu. Najtužniji? Jednom sam se ja izgubio. Sedi majka sa dvoje dece u autobusu i jedno dete odgrize nekom čoveku prst. I majka počne da se dere na dete, a čovjek će... Ma gospođa, nije to ništa, sve je u redu. Ma šta je u redu? Prst po prst i kad dođemo kuće, on neće da jede. Doktore, počeo sam da gubim pamćenje. Aha, dobro, a kada se to dogodilo? Kad se dogodilo šta? Pa to kad ste počeli da gubite pamćenje. A, to... Pa mislim da se to počelo događati onda kad sam počeo da mislim da sam dvojica. Dvojica?
Dobro, jedan po jedan molim, izvolite. Može, ja ću prvi. Dobro, deca, danas ćemo malo da posvetimo pažnju stranim rečima. Jel zna neko od vas neku stranu reč? Ajde ti, Perice. Perverzija, učiteljice. Dobro, a hoćeš li, Perice, sad da nam pojasniš taj pojam, ali da ne upotrebiš ni jednu bezobraznu reč, kao što inače umeš? Može. Zamislite dve žene kako idu ulicom i jedu sladoled. I jedna ga liže, a druga ga grize. I koja od njih je udata? Pa, verovatno ona koja grize. E, nije, učiteljice. Udata je ona što nosi burmu. A to što ste vi pomislili, e, to je perverzija. Da li znate kada Piroćanac kolje petla? Piroćanac kolje petla samo u dva slučaja. Prvi, kad je on bolestan. I drugi, kad je bolestan petao. Opljačkali Mujo i Haso poštu i svaki uzme po jednu vreću. Za nekoliko meseci Mujo pita Hasu. Šta je bolan bilo u tvojoj vreći? Oko pola miliona evra. Kupio sam kuću, auto, jahtu, a u tvojoj? Ma, puna vreća računa, plaćam pomalo koliko mogu. Došao deda na pijacu. Sinko, jel imate vi pojačalo za radio za golf dvojko? Pa imamo, kume, imamo. A od koliko je vati? Mislim, pojačalo? Koliko je vatno? Koliko je vatno? Pa neverovatno, kume, neverovatno. Vraća se policajac sa ispita i pita ga kolega. I brate, kako je bilo? Znači preteško. A pitanja, kako su pitanja? Ma svašta pitaju, brate, od čega je napravljen zlatni novčić ili koji instrument svira pero harmonikaš? A jel može da se prepiše? Da li znate, jedan dan na Merkuru traje 1408 sati. Baš kao i ponedeljak na zemlji. Lazer, ajde da te častim. Da častiš? A zašto da častiš? Još neki povod. Imam. Preko sutra će biti dva dana kako ne pijem. Razgovaraju dve plavuše, pa će jedna u poverenju. I jao, slatka, počela sam da sunjam u svog muža. Mislim da mi ovo najmlađe dete uopšte nije njegovo. Stopira Piroćanac sa troje dece. Nailazi neki biznismen sa ogromnim džipom i sažali se. Kada je Piroćanac počeo da priča, ovaj mu kaže. Slušaj, ja vas Piroćanci ne volim baš mnogo. Nervira mi kakvi ste i kako pričate. Ali ću te povesti zbog dece. I ovako, ako do Beograda ne kažeš nijednu reč, daću ti 100 evra. A ako progovoriš, ti meni 50. Složi se Piroćanac i krene biznismen da vozi 200 na sat. Da uleće u krivine, u makaze. A Piroćanac ni da bekne. Kada su konačno stigli u Beograd, kaže njemu biznismen. Svaka čast, evo tvoji 100 evra, ali da mi kažeš kad ti je bilo najteže. Pa znači, burazire, kad mi je ispalo znači ono najmlađe dete, tad mi bilo najteže. Alo, ženo, molim te, hitno mi treba tvoja pomoć. Reci, ljubavi, kako mogu da ti pomognem? Jako mi je pao pritisak, strašno me glava boli. Jao, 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 brzo da popiješ jednu kafu. Ma nemam vremena, luda glavo. To ne znam, onda možda da odiš kod lekara ili... Ma mislio sam da me na brzinu iznerviraš pa da mi skoči pritisak. I tako se vrati na normalu. Prodajem plavog kameleona. Ne, žutog. U stvari zelenog. Jo, vidi ovo. Ne prodajem ga. Udala se plavuša za trubača. I pita je trubač nakon prve bračne noći. E, kako ti je bilo, ženče? Pa dobro, samo ti je nekako truba jako mala. Pa nisam znao da ću da sviram u tako veliku dvoranu. Jao, punice, kako vi dobro izgledate. Pa vi biste bili idealan model za nekog kineskog slikara. Jao, zete, baš ti hvala što si danas... Čekaj, zete, a zašto baš kineskog? Kineskog, da, jer oni vole da slikaju zmajove. Mujo, bolam, pa čestitam, čujem da si dobio trojke. Jo, Jaren, žena mi je dok je bila trudna čitala tri musketara. Aj, joj.
odo ja i moja je trudna čitali babo i 40 razbojnika. Našli se Piroćanac i Leskovčanin u Nišu. Dogovora se oni da skoče u Nišavu i ko prvi izroni, taj plaća ručak. I šta mislite, ko je prvi izronio? Udaviše se obojica. Odem ja danas do Kineza da kupim neke naučare. Gledam ove, gledam one, sa UV zaštitom, sa ovim okvirom, sa onom bojom. I prilazi mi jedan Kinez pa kaže: Prijatelj, ima ja za tebe specijalna naučala, dođe ti ploba. Uzmem ja od njega one naučare, stavim ih, pogledam kad ono, oko mene svi goli. Skinem ih, a ono svi obučeni. Opet ih stavim, a ono svi goli. Ne pitam za cenu, uzimam odmah, istrčim na ulicu i opet testiram. Stavim naočare, ono svi goli. Skinem naočare, svi obučeni. Brzo otrčim kući, sa naočarima na glavi, da se pohvalim ženi. Uđem u kuću kad ono žena i komšija goli. Skinem naočare, oni opet goli. Vidi bogati, pa ovo kinesko već je stiglo da se pokvari. Ljubavi, jel me voliš? Pa Maco, znaš ti mene, naravno. Pa hajde dokaži to. Ali kako, Maco? Pa dobro, evo, uđi u kavezu sa lavom i bori se za mene. Jo, Maco, pa si normalna, pa pokido bi me lav za sekundu, ili može nešto drugo? Dobro, dobro, dobro. Hajde, onda mi daj mi šifr za face. Pa Maco, a gde je taj kavezu sa lavom? Sede sloni miš pored olimpijskog bazena. I kaže miš slonu: Đuro, ajde to popij pa da idemo. Simče, brate, pa šta je ovo, brate? U životu mi ništa ne ide od ruke, čoveče. Recite, bre, šta te muči? Pa, brate, za što god se uhvatim, osuši se, čoveče. Pa strah me da idem i u WC. Uhvatila mačka miša i taman da ga pojede, miš će njoj: Nemoj, Maco, namestiću ti da pojedeš mog brata, ima bar 3 kile. Pa meni se baš ti sviđaš. Nemoj, Maco, namestiću ti i sestru, da znaš samo kako je bela i debela. Ali ti si baš sladak i ukusan. Nemoj, evo, Maco, namestiću ti i Čaleta, znaš da je ko tenk. Njega već odavno sanjam u stomaku, može. Pusti njega mačka, ali on odmah uleti u rupu. Narava učenije: obećavaj maci kule i gradove dok ne uđeš u rupu, a onda se pravi lud. Pita učiteljica Pericu šta je to katastrofa. Pa učiteljice, to je kad lisica podavi kokoš. Ja, Perice, pa to nije katastrofa, to je šteta. Sutradan učiteljica postavlja isto pitanje i Perica opet odgovara: Pa učiteljice, to je kad avion u kojem se nalazi mnogo političara eksplodira i padne u okean. Bravo, Perice, to je katastrofa. Jeste, učiteljice, ali nije šteta. Halo, Bulan, šta ti je? Ta ništa. U jono mi je umrla mater i ostavila mi 10.000 eura. Umrla ti majka, nisam znao, moja sućut. A onda k mi je u julu umro stari, znaš, i ostavio mi 15.000 eura. I stari ti umro, jao, žao mi je. E, onda k mi u avgustu umrela i tetka i ostavila mi 20.000 eura. 3 člana porce za 3 mjeseca, fakat ti je teško. Još pitaš, da kako ne bi bilo, ovog meseca niko ništa, ni jednog evra. A sada, najnovija vest. U jednoj državi na brdovitom Balkanu, nepoznati ludak je naprskao novac jakim otrovom i poklonio ga domu za nezbrinutu decu. Od posledica trovanja, umrlo je 10 skupštinskih odbornika, 2 načelnika i po 1 gradonačelnik, ministar i predsednik. Da li znate šta radi kamiondžija kada se razvede? Ubaci u drugu. Iznenada, učitelj upada u razred i odmah poče da ispituje. Ti dole tamo u ćošku, ti što ti guza viri? Šta smo učili prošli put, da čujem? Pa znate, ne sjećam se. Pa zar nisi ponovio lekciju? Nisam. Ma zakarto se sinoć s drugarima, malo se više cugnulo i došo kući nekad jutros tek. Kako te samo nije stid, tako znači. Pa šta ti uopšte radiš u školi? Ma zvali su me iz direktorovog kabineta, došao sam da vam popravim radijator.
lutao turista u neko zabačeno selo i pita lokalnog tipa. Izvinite, a imate li neku turističku atrakciju u selu? Kume, pa imali smo, ali se prošle godine udala. Tata, a da te pitam, odakle sam ja izašao? E, moj sine, pa nije to toliko ni bitno. Pitanje je zašto sam ja tamo uopšte i ulazio. Dati, jel vidiš onog tamo preko puta ulicu, le gospodin čovjek? Znači, vidim. I vidiš, sa njim sam, znači, dati, proveo 7 godina u zatvoru, svaki dan smo sedeli za istim stolom. Pa ljubče, on uopšte ne izgleda ko lopov. Pa i nije, dati, on je upravnik zatvora.